Eto, poštovani gledalci, videli ste, to jest i čuli ste najvažnije vesti u zemlji i svetu, a sa nama su današnji prvi gosti. U pitanju su Kristijan Golubović i Kristina Spalević, jedan od retkih parova koji je nastavio svoju ljubavnu vezu posle realitija i, kako vidimo, vrlo uspješno. Dobro jutro, kako ste, dobro ljudi? Jutro, Kristina. Dobro jutro, Koko. Dobro jutro, Koko, da. Koko je naša odelajka. Samo odmah da kažem na početku da smo jedva smo ga zaustavili. Koka ovdje jer je teo da naskoči Sofi, i to na Sofi. Da nisu Sofi. Možda u srodstvu njih dvoje. Pa on je dugoglavna. Da, ne verujem. Pazi ovaj. Pa dobro, izvijete se ovdje. Ona inces. Da. Proverala inces. Pa nis, zato što ga Sofi dugoglavna. Da, mogu ne biti. Ali njen čale kratkodlak od Mirinog legla. Stvarno? Pa da, zato i zato i gledam da... Proverit ćemo, ali su se... Razlike. Svakako su se zaljubili. Neće se prepoznati od laka. Svakako su se zaljubili Koko i Sofi i baš lepo zvuči imena. Koko i Sofi. Dobrodošli ljudi, kako ste? Ste okej? Šta se dešava kod vas? Novo, staro? Ako će ona da priče ili ja malo... E, kod vas je uvek turbulentno. Stalno neki skandali, vi nećete da se promovišete, ne krećete se nešto po, eto da kažem, medijima, ali vas mediji hoće. I uvek gde je ime Kristijan Golubović, to je uvek neki haos. Evo, na samom početku, dok ne počnemo da pričamo o zadruzi, jer tu smo zbog toga i zbog stvari koje se dešavaju. Trenutno vas dvoje prolazite neke turbulentne stvari u vašem životu, a ono poslednje što je obeležilo jeste čuveni parfem. Šta se tu tačno desilo, evo sad onako, našim gledalcima da ispričate iz prve ruke, Kristijane, je li moguće? Samo ću da to pitam. E, kako nije moguće? Ja sam si deklamovao kao lopov pre 37-8 godina. I ti nemaš problem. Išao sam po inostranstvo, krao od igle do lokomotive. Bilo šta, nije ništa sramota ukrasti od bogataša. Sada, vi odgovarate, to je krivično delo. Ne valja krasti, valja pošteno raditi, ali ja sam odabrao da je to ono što se kaže sve i odmah. To sam skupo platio i kroz život. Ali nema veze. U ovom slučaju što je bio sa parfemom, situacija je ovakva. Uvek, ja sam rekao, zaista se ne sećam i šta je bilo, ali znam da to nismo niti kupili, niti ukrali parfem. Mnogo puta stavite u korpu, što sam i uradio, stavio u korpu, a ne desna ruka, leva torba. Desna ruka, levi džep. Pa da ne, oni pričaju sad, oni da budu interesantni, pa ovi hejteri, gdje su parfemi. Ja imam preko 100 parfema i ona u kući, koristim dva, tako je bilo uvek u životu. Ne prođe jedna poseta moje kuće od bilo kog druga, prijatelja, a imamo mnogo poseta na nedeljnom nivou gdje nam ne donesu i parfeme. Znam najbolje šaneri u Evropi, u Srbiji, koji mi donesu, koji god hoću parfem za trećinu cene, jer tako se i kupuje od šanera i od lopova. Dakle, ja kad ukradem, ja ukradem iz zezance, ja kradem da im imovinsku korist i da nekoga oštetim. Ne daj Bože dem mi da oštetimo giga mega austrijskog magnata, da mu iz džepa ne ispadne zmija, ona dvoglava, i da me ujede za ruku. To su priče za malu decu. Evo ga, Kićanović je tu, Kićanović je u džepu. Znaš, ono uđe sa Soma dva uvek. Ja nikad nisam bio u džepu ispod 1000 evra. I sada ti ideš da kradeš sa, a to ću reći kasnije, sa trudnom ženom. A to ću reći kasnije, sad je rekao. Razumiješ što mi je. Hvala ti, ovo te ovdje pompeznije. Evo, čestitamo. Čestitamo, i evo, da skratim, jer to je tema za lakom. Da skratim, dete će mi se rodi kao milioner zbog dene. Evo, dobili se aplauz. I, brate, šta sada ti kažem? Ima zujalice, imaju detektore, imaju kamere, imaju obezbeđenje, imaju radnice. Šta sam ja, David Copperfield, stavio sam
u korpu iz korpe nestale. Sam ukrao, što me nisi zaustavio na vratima i rekao, ej, lopove, sitni ili krupni, vrati parfem. A parfeme volim da ukradem iz jednog određenog razloga. Svu su oko nas govna i volim da ih prskam. Znači, ne prskam nas, nego kad god imam uvek po dva, tri... Pazi, dvoje, troje su u kolima, uvek imam parfema. I čim je neki na semaforu, ej, kako vođe, samo naprskam govno i on kao, šta je ovo? Ali moram kažem da jako lepo mirišete. Ja pitam Kristijana kad je ušao, brate, koji to parfem? Moj bivši dečko. Reku, ne bre. Ova Prada koju ja koristim, poklonio mi moj drug Čeda Maneken, Madera ekipa, znači, kad nas je sreo posle duže vremena, i ovaj, a ona koristi Kilian, znači, kupljen u Belgiji od drugarice, 200 i nešto evra. Ali ja baš imam... Evo i režija voli Kilian. Da, ali generalno, ja imam mnogo parfema. Ja sam čak u jednom periodu života, kad nisam toliko zarađivala, pa tipa isfuram jedan parfem, ali onda idem, menjam ga. Ima onaj sajt moje krpice i kao sa devojkama razmeniš parfem. Sad dosadi ti ovaj ili sajt pun miris, pa možeš tipa neko kupi. Ja kad nisam imala, kupim onaj ekonomik. Ma šta je problem, ali sam uvek brdo parfemima. E, moram da kažem da vam je ovo možda idealan reper za to da izbaciš tvoj parfem. Pa znaš šta, ja sam sa... Kićanović. Pretprošlom ženom, sa pretprošlom ženom, legalnom, ono, venčanom, nadam se ona će biti četvrta po redu. Četvrta sreća. Da, i ja sam rekao, sa njom sam hteo i nacrtao sam i bočicu i sve, hteli smo i muške i ženske da izbacimo. I notu smo uradili i bili u Francuskoj, čovek nam je uradio sve i miris i aromu. Međutim, od te ideje se onako nekako... E, ali možda evo sad pravi trenutak... Ne, postavljaj koliko volim parfeme, ja ću da... ...pustili da sad izbacim, sad ti ide. Ne, ja sam rekla da mislim da ovo situacija jednostavno... Ali sad ide. Prelepe su ti patike. Ova je situacija od Boga nameštena. Eto, malo ja da profitiram. Kiki ili Kićanović. Ne, Kiki može. Kiki je onako univerzalno. Kiki. Pa dobro, znaš, ima dosta ideja i možemo da radimo šta hoćemo. Kad je popularnost na vrhu, nekako ono što kažu Borini, i govna možeš da prodaš, razumeš im je kada imaju neki stil, neku marku, dodaš tu na to da izgleda. Da, kažem, poenta priča, mislim da je ispalo super po nas, zato što prvo da se razumemo nešto, postoji zakon po kom, sećate se pre po prodavnicama kad neko nešto ukrade pa zalepe kao sliku na vrata. To ne sme da se radi. Prva stvar, oni smeju da iskoriste čak i da postoji direktno krađa koja ne postoji. Oni ne smeju to da s njima izbacu javnost. Mogu pozvati u policiju, da policija odmah dođe, reaguje. Znači, ovo je šuplja priča. Pritom, to je neko definitivno zloupotrebio, tako da sa advokatom sam razgovarao. Znači, neko je snimio kao taj sigurnosni snimak? Sigurnosni snimak. I to ne može tako da... Pa čoveče... Jer ja sam evo trudna, znači, prošla linč prošle nedelje, katastrofa, gde ja tri dana, brate, nisam mogla izađem u prodavnicu. Normalno. Ja imam... Ja sad imam legitimno pogledaj. Ja uzmem ovaj telefon sada. Uzmem ih u ruke. I uhvatim ih i stavim ih ovdje. Sprdam se u radnje. Evo, ovdje ih stavim. Izađem napolje. Mene niko nije zaustavio ništa. Ali nema snimak gde se ja vidim... Kaže, parfem je nestao. Kao nema ga, nije vraćan. Dobro, ja sam David Krpe. Onda nema ni krađe. Ako ti ne vidiš ovo ili u džep i nisi me zaustavio i nije ništa pištalo, what the fuck? Možeš ti da primetiš na kameri kako stvarno nešto postoji. Ako ne pišti, imaju fore da ne pišti. Ali znaš ti ko je to proces? Ti prvo parfemi su puni zujalica, unutra. Da, imaju one male. Mi smo ušli 10 do 10 u radnju. Znači, znaš ti, tu moraš da otvoriš. Na kraju kraja nije pitno, nećemo se pravdamo. Uglavnom, Republika, bla, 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 sve novinare ću da tužim zbog linča koji sam prošla trudna. Tako da, rodit ću milionera. Koliko si dugo već trudna? Ne, ne, čekaj, to moramo posebno da pravi. E, daj, reci mi ko je treba da... Evo ovako, ja sam organizovao, da ona ne zna, u Parizu sam organizovao da idemo i kao... E, Disneyland, jednog dana kad se mali rodi ili mala, idemo ovde. Hteo sam da joj pokažem prvo evropski Disneyland. Bora mi je jednom prilikom rekao u zadruzi da će onda
pozove jednoga od njegovih rođaka koji radi tamo, da još dodatno pojačaju VIP, ovaj... Ulazite, ono, da ne čekate ništa. E, tako. I ja sam nabavio karte za Disneyland, uzeli smo karte za avion i nadao sam se da će Đole da pobedi Nadala u polufinalu, da bude finale. I onda sam hteo nju, na Roland Garrosu kupljene su i karte i sve, da spustim dole kad Đole digne pehar ili nešto, da kažem, da ga zamolim, kažem, Đole, dođi vamo, on je lavčena velika. E, sad ti objavi dušmanima na Roland Garrosu, šampion svih šampiona, tvrdim, nepobediv je, i onda kaže, Kristina Spalević, buduća Golubović, nosi dete, u trećem mesecu je, videli smo kako kucka srce, ultrazvuk, sve je ono, kako treba, ali dušmani gore, starac, ne može da jebe, ne može da napravi. E, ja ću tebi... Je problem, bre. A, dobro, izvinjam se. I gledaj sad ovo, i oni kao, wow, e, sad, dođite čiča da vas kalajiše od kolena pa na više. Eto, eto. Kristine, evo, ovim putem ti čestitamo tebi, Kristine. Čestitamo. Drago mi da ste to rekli. Hvala, srce moje, to je moje treće dete. Da, i onda sam rekla, e, kao, ma, boli me ovo, idemo prva emisija, gde bude, reći će, baš me vrijeme. Gde ona imala? Prva, niko ne zna sam trudna. E, baš nam je drago. Viš kad sam ja tebe zvala, ste znali tad? Pre dve nedelje. Krili smo zbog dušmana, prvi put se iskomplikovalo. Odmah smo javili, a ispalo je... Ljudi Boži, pa kunitba i kletva traje. Neki se pojavili majmuni na internetu. Kunu oće nju da zadovolje, ne može starac. Pa mama ti je... Sve ti odgovoriš. Mama mu se kune u mene, bre. Kune se. Na telefonu ima na tapetu moju sliku. Nema babu. E, ti šalju neke preteće poruke kao dođi ovo nešto. Da, da. E, hoće čovjek je rešio da ima live match na TikToku. Pa ne može. Mora da bi batim. Ko je to objasni? Ko je on? Šta je ono? Pa on je vreća masti, ono, pobegla iz mesare neke. Razumeš ime i kao... Pojavio se ekstremni nacionalista radikal koji propagira smrt u Afganistanu sa džak krompira puni dinamita i ovo. Tonu dinamita ja sam pričao, ja sam mu bio idol. I onda negde sam Zerinu zakačio u programu, znaš, Zerina veštačka frka kao će da bude... neka od ovih glavnih, Jelena Golubovića, na primjer. I onda smo je tamo ošurili, znaš ono, Seven Days, weekend reality gost. I izašla posle par nedelja, još sam je spaso ruku sepsu za malo da dobije devojka, ubola se tamo nešto. Zadruzi ono kad je bilo, jesu. Sećaš, u sred programa sam digao frku, jer sam čovek. Ja ne delim na muslimane, parazite i cigani i svi. Ja ih sve gotivim, jesi dobar. Gotivan ili si laku karača. Nema sredine. Šta da mi smrdiš na luka, a govnjim se. To ja kažem, govno beži od mene, teraj se, bre. A on kao trenira kao Kristijan, on baca nešto siso ovolike od anabolika, od mleka što je zakasnile trudnoće, pa to se nagomilalo. Pa čekaj, brate moj. Ja pored Sarajeva sam prošao tri puta u zadnjih šest meseci, ono, pa, ništa. Ljudi na ulici, Zenica, Tuzla, Glamoč, Mrkonjić grad, ljudi, Brčko, prolazio... U Livnu smo čak i stali. Ne može, ono, da stanemo ljudi, ono, na ulici, kao narodni grad. Da, poližaju. I onda dođe neki masna ponjava i kao, ja ću da se bijem s tobom, pa moraš da platiš da te bijem. Ne može na ulici radi govnjiva motka, sine, bre. Kaka Mirza, bre. Mirzino, ja to te zovu, bre. Nemo zajebavaš. Čekaj, znači, on hoće da napravite meč? On hoće. On hoće TikTok meč. Ali dupe klokoće, pa ne može. A šta je TikTok meč? Ti moraš da platiš meč. Kako, bre, TikTok meč? Ja jedem konjetinu, medveđe paštete, divljeg jarca i te stvari. Pa ne može, to košta. Moraš Kićanović, više. Kićanović prvo daš unapred da se Krile spremi, da ti uopšte izađe s njim u ring.
Pa nije to zoveš Mileta Česmu iz Kaludžerice. Ajde, dođe on masni, zanoptice, kao bije se s nekim. Gdje se biješ? U Tašmajdarskom parku dođe interventna i uapsi nas. Bre, čoveče, ovo se... A šta je TikTok merče? Šta je TikTok merče? Pa mi smo aktivni... Da bi napravio pare. I sad ti tamo bacaju poklone. To su ljudi koji... Bre, koji poklone, ne znam šta je. To ono, uključiš live i onda šta da trenirate tu? Ne, nego kao da on meni kaže kako će on da razbije od K Kristinu, kako ja ne mogu da imam djecu, ja ovo i ono. Ali ja se iznerviram, pa psujem malo gadno, ali ja tako ne mislim. Ja nemam ništa protiv ničije porodice, djece i ovo ono. Ali sam gadan, jer ne mogu da ga zadavim u tog momenta, da mu jabučicu izvadim Adamovu, nego ono, iznerviram se i sve mu psujem. Ali njega psujem, jer psujem njegovu porodicu. Međutim, on kao, evo, on 10.000 mene daje i ovo i ono. Liga jedna, otići ću mu tamo, u njegov grad, u njegovu državu. Ima da ga izrazilišem, da ga izubijam kao vola u kupusu. Sad neće moći sa mnom da priča ni javnim mrežama, neće moći ni da se bori. A neko očekuje usranu motku kad tad za ovo što je rekao za nju, jer mi je žena trudna, i za mene što je rekao nema veze. Ja se ne dodirim za take laku karače, gnjide, koje izađu u javni. On je u stvari... Kako vidimo onaj prst. S AliExpressa biza u Sarajevu. Mi imamo original bizu, klov sa interneta. Biza ali je dečko dobru dušu ima, malo je ono našu glavi skrenuo, ali je dobre duša. Ovo je laku karača klasična i loš čovjek. I on hoće da preko mene izađe u neku, kao neki publicitet, kao... Se vidi kad streli uživo, niste? Snimak o Kristijanu... Ne, bre! Ne, slušaj, snimak o Kristijanu priča, šalje mu Dimije, ovo je ono, razumeš, ima 100.000 pregleda. Klip u kom kaže dobar dan, jedan pregled. Kapiraš? Znači nema, ako nema Kristijana, on nema. A ja prdnem i milion pregleda. Ajde. I onda se pravi tribina na Oxfordu, zašto je Kristijan pregleda? Da li od šparble bele ili od šparble zelene? Da li su rakovi ili školjke napokon napravile problem? Ili janjetine. Ili janjetine sposača. Pa nemojte, ljudi. Ne, ja sam to vidio na TikToku, ali mi nije bilo jasno, ne znam kako je sukob nastao, da li se poznajete. Ne, brbalo. Koliko je mlađi on od tebe? On u stvari hoće da napravi neki dinar, da mu neko baci neku ružicu i ovo, u raspravi sa mnom, jer imaš tih nekih... Ja ne znam šta je to. To su ti kao, imaš na TikToku te kao poklončiće koje šalje i svaki poklon je određena svota novca. I on sam prozvao Kristijana da bi imao kao te preglede i to. A ko ti šalje to, ne razumijem? Pa ljudi koji se podučavaju. Fanovi, ljudi koji... E, sad neko kaže, Mirze u pravu, šalje njemu poklone. Ne, ti si u pravu, šalje me. E, podržavamo te. Znači, to je virtualni dvoboj gde tebi fanovi šalju... Čovek hoće da zaradi... Poklone je ovo isto pare. Stavio neki crveni plakar tamo, budi... Neka fotelja, sofa, ono, mi kod kontejnera kad izbacimo kao klinci puno buva, nećemo ni da sednemo, znaš. Dobiješ alergiju, svrbite dupe. I sad stoji u kadru stan iz doba Jure, ono, znaš, Afganistan. I ja gledam, brate mili, nema ništa, sad mi biza pokazuje. I pojavljuje se teleća glava u maku, razumeš li? Sa podvaljkom dečko od nekih 30 godina. On ima 30? Da, tu negde, pa ko to zna, brate, neidentifikovani objekat, fikovani objekat. I sad NLO je, bro. I sad dođem i gledam ga i kažem, šta je bilo? Ja ću tebi, ja ne psu, kao on je fin. Lomi krst, brate, svetinju, hrišćansku. A sutradan dođi da ti uspe. I kaže, ja sam fin, ja ne psujem. Zamisli budalo. Kaže, niči u vjeru, niči je... Čovječe, ti si uvredio 63%. Ali ti sa njemu i dalje daješ medijski prostor. Pa 63%, zamisli sad ja zapalim džamiju. Znači ja sam 60% cele planete uvredio. Ja za više za njih ne postojim. On za hrišćane ne postoji, zato što je svetinju, njihov simbol, njihovo opredeljenje posrao. I šta ti želiš, brate, neko da te ceni? Prvi komšija ga slika sa prozora, i kaže, evo ga, ovaj majmun prolazi.
prvi komšija i kaže, mi ga ne volimo tu komšiluku, kaže, zbog ponašanja i kad ta će mu neko doći glavi. Jer, znate na koga mi on liče? Baneta Grbenarevića. Ja treniram u streljani, ti u teretani, vidjet ćeš Kristijan i gledaj sada scenu. Tam, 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 tam. Šta bi? Sahrana. Pa, ka, šta bi? Pa kaže, 48 komada iz Kalašnikova u Koradu. U pogibe još i najbolji drug sa njim. Pa čekaj bre, gdje je, ali gdje je streljana, gdje je teretana, ono pleh muzika. I vidiš drugovi, jao, bio dobar Mirza, ala rahmetlio, jao, izvinite, pa ne može tako, sine. Ja znam da bi ti voleo, ali mora da prođeš 37-8 godina. Kaže, ja imam, ja sam veliki mangup, imam 4 godine robije, pa ja toliko marice imam. Znači, toliko su me vozili vremenski od zatvora do suda. I imam jedno 3,5 godine čekanja u sudskoj čekaonici ili priporu na suđenje. I 18,5 godina samica u 2 metra. Nema odmori, nema... On liže bulju stražarima, ti moraš ližeš bulju da cinkareš. Ima video snimak gdje on navatava najbolje druga koji seksualno zadovoljava oralno jednog stražara. Mi imamo taj snimak. I ulazi kao Mirza Hatić u taj ovaj prostor i kaže, šta je bre pederi, šta opet to radite? Znači, već su ih navatavali. Meni drug da puši nekome, ja bi ga otpušio s ovoga sveta, brate. Pa gdje ćeš u moje kući gdje spavam? Idi jebi se kod svoje kuće, nemo zajebava. Ja nemam ništa protiv pedera i gejeva i ovo, ali kod njihove kuće, ne moram da gledam, brate. Dupe na dupe i ovo resto. Ajde, nemoj. Ja, čekaj, ja Biza nikad nisam upoznao. Kaka je Biza? Ja... Biza je legenda. Biza je pozitivan ludak koji ima 10 promila psihodeličnih tableta u sebi. I on... Evo ga na mene! Evo ga! E, sad mi javila Mira, pozdravlja vas i tebe i Kristinu, Kristijane, i kaže da je njima isti otac. Ja, ja šteta. Ja sam, odmah sam ti rekao da je 100%. Kako si ti to ti? Ali vidiš, on je mani. Jer imaju mnogo lepu glavu i Sofi i on. I onda sam po nekako... Zato su obe prelepi ovako da, na tatu. Da, majke mi mnogo lepe. Pozdrav za mini čivalu. Da, pozdrav. I ovaj, sve u svemu... Nidim ih za... Nećemo davati više prostoru. A koliko, gledaj ga. Stranču, razumeš? Koliko? Mene je zanimao Biza, što ima uvijek pljugu. Ne, on sve živo radi s pljugom. Čak je jednom pronađen, ispečen sa pljugom, spava. Gasili su požar. Biza je pozitivan. On pravi pare oko to YouTube-a. Sve bi uradio za 50 ili 100 evra da mu legne na račun preko PayPala i da on kaže uspeo sam u životu. I to je legitimno. I to se ceni, što? I to je legitimno. Ali, ne trebaš po svaku cenu da cimaš mene svaki put. Rekao ovaj za tebe ovo, rekao ovo. On je iskopo tako kretenu. Biza je dao ideju kretenima kako preko mene da izađu javno. Zamisliti neki čoban pun masti tamo iz ko zna koje Vukojebinje, kaže šta Kristijan žena, ja ću ga ovo i ovo. Ali od zašto? Zamisli sad ja odavde. Nije da on pomenuo, ko si ti za nas? Ja odavde sada da kažem, ko je bre John Gotio? Neće više pričati o njemu. Mi ćemo idemo na neke malo vedrije Kristijane teme. Evo, ovdje vas puno pozdravljaju i evo, pitaju kada ćete doći u Sarajevo, čestitaju vam, baš dosta poruka je sigurno, čestitaju i tebi Kristijane, tebi Kristini, naši gledalci koji nas prate i koji žele da čuju, eto, kakvi su vam planovi sad nadalje, šta planira za neke vedrije teme, ali nećemo davati više nekih tema ovaj prostora. Evo, mora, kako? Ja nikad ne bih dozvolio da se dete rodi vanbračno i zbog poštovanja prema Kristini. Otvaram uskoro jednu radnju za hranu, domaću hranu. Ali baš uskoro, sledeće nedelje. Sledeće nedelje i to u centru. Mama mi dolazi u Beograda. Njeni roditelji se preseljavaju u Beograd. Njenog brata vozim na maturu u Kabriju, odjelimo onako da mu uradim jedan Windsor all inclusive paket.
tako bavimo se porodicom, jačamo što se te strane tiče. Sa bivšom ženom Ivanom sam razgladio odnos. E to, hvala Bogu. Znači sad ste se smirili. Tužba za te neko naselje i to, dobro, sujeta je. Izvinula se ona meni, ja sam njoj zbog ovoga što se desilo, eto, ipak nije džabe bilo. Poštujem i nju i poštujem moje dete. Vidio sam se sa malom posle 8 mjeseci. Predivno vreme smo proveli zajedno, jedno 3 sata smo bili u Kraljevu. Sad sam dobio ono da se dogovorimo ja i Ivana kad god mogu ja da odem, da je vidim, da budemo i zajedno i sa Ivanom i bez nikakav problem. Pare nisu problem, dođu i prođu. Opet ja sam te pare stvarao za njih. Ona je mislila da zbog svega da me kazni na taj način što će ih uzeti. Nisu to meni jedine pare i nisu to jedine stvari ovo. Jedina stvar što vredi za nas i treba da nam bude cilj da to dete odrasta ovako kako odrasta. Da je najbolji učenik, da je najjača energetski, da napreduje, da je živa, zdrava i to je najbitnije. I da se mi slažemo da ima figuru i oca i majke. I to je napokon sve u redu. Ovdje ide 3. dete. I ja odmah najavljam, znači iduće godine odmah se pravi 4. znači. A reci mi ovo... Pošto ne mogu. Reci mi, kako sad vas je krenulo na bolje, da kažeš, i tebi se smirili i odnosi sa suprugom koji su baš bili zategnuti, moraš priznati. Da li ovaj si ono, šta si ti promenio? Sigurno si ti nešto promenio kod sebe, čim ti se promenio? Ne, ja sam stajao u kontinuitetu. I tako. Ko je prije popustila, je li ona popustila ili kako je bilo? Ne, ja sam samo nisam jednog momenta išao od onog totalno normalno i nadole. Kao i s ovim medikritetima. Čim ne date značaja, nikome ne odgovorite na poruku, šta radi medikritet i šta s njim imate, samo padne gledanost, ti hejteri odlaze, totalno se promeni. Imao sam pre Mirze još jednog dole južna pruga, srao, bru, cigara, 5 minuta sa nekom lamperijom, i tu je samo, na jednom, ne date im značaj. E, to su 2000-aši, mi zovemo, do 2000 pregleda, ti koji hoće da imaju 200, 300, 500 hiljada pregleda. Ne može, bre, seljaku, bre. Moraš da sediš tamo, da ljuštiš krompir jedno 10 godina, da bi došao na stočnu pijacu, pa da prodaš 100 volova, pa da dođeš u grad, pa da prodaš 100 fići, pa onda BMW, pa da dođeš tek do Maybacha i solitera i plafona. Znači, ne mogu da im objasnim da bi ja voleo da budem Trump, ali to mora da ide polako. Redom. Ne može preko noći. Redom. A reci mi, da li se je promenilo nešto, da li ti se možda Čorba javio? Ne, čuo sam da Čorba ima geto, neku emisiju na YouTube-u. Svaka mu čast, ja uvek volim Čorbu, sve jedno što je bio, on nije ispoštovo malo nju i to već moj izbor nije ispoštovo. I mešao se ko što se ja njemu nikad nisam mešao, iako sam znao da sva 3 izbora koje je imao u zadruzi neće valjati. Meni se dopadala ova mala Teja i navio sam za njih, ja bih ga ona smirila u životu. Međutim, Čorbin život je takav kakav i on je vezan dosta za Kosovo, tamo je njemu duša i džaba bi bilo da bilo šta menjamo i govorimo sada da se pljujemo. Čorba je pub rules, deo toga i svi koji su iz pub rulesa i dan danas su nama dobrodošli i nećemo da kvarimo taj odnos. Jednostavno smo se udaljili, ali ne treba da kvarimo i da se prepucamo. Pa dobro, samo ste se razišli, ono, okej. Ali ja sam uvek tu i za Čorbinu, porodicu, i za njega. Sada mi zatraži bilo šta, ja sam tu. Ja sam uvek i bio. Nego, eto, tako, sticajem okolnosti, daj, ne daj, vamo, tamo, možda je malo, on je mlad, energičan, možda je hteo da bude interesantan. Dobro, vremenom će se to, sve, mislim, ma ne, zanima, pošto znam, izvini samo, pošto znamo kakav si ti kad se tiče nekih manifestacija za drugovizije, svega uvek si dao maksimum da to izgleda prelepo. Da li si zamislio venčanje već? I da li je Kristina definitivno ta žena s kojom ćeš provesti do kraja života? Kristina je rekla, spomenula par destinacija u životu koje su najlepše na svetu. Jedna je daleko, nekih 16-17 sati od Beograda. Ja sam već sve i spremio u glavi ovako.
finansijski dobar paket, ali može da se ispuni. Ja nisam stereotipa. Kod mene nema te ovo. Ja sam se šalila da hoću trubače 3 dana, ali ne vidim. To sad možemo da dovedemo ovde trubače da sviraju dok se ne useru. Ali to je stereotipno. To mene ne radi. I mislim da bi bilo jeftino da ja to priradim. Ne tebi, nego bilo kom. Rekla sam da sam se šalila. Ali za rođendan su ti oduvali jedno, dve... Ovo, spadoše mi tapete sa zida. Zamislim stanje ovo trubače. Bili su prvo ono dole ispred zgrade, pa si dobro godo stanje. Brate, ali ja nisam znao... Što je to problem? Po tim pravilima ne može trubače u zgradu ustane. Ono kao svi, ono kao narodna kuhinja se digla, motka kuka i motika. Kuka i motika. I kao, pobogu ljudi, pa ima i kuće, ja, ja će se, ja se presnojavam, uopšte ne uživam muzici. Starac meni nije dobro. Daj im rakiju, jedna rakija, druga. Ono, znaš, ja ono, ajde, cikicake, cikicake, dun, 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 dun. Ajde, malo popili rakiju, ono, 24 karata, ona seljačka, džuđerska. I dao sam im pono. Sa zlatnim nitima. Ide, ono, zelenke su radile malo i ovo, otpevajte. I ide svako na svoju stranu. Kićanović, gospodski, njoj tortica, puno poklona. Ja sam uvek takav, uvek nešto neobično napravio. Da li misliš da je Kristina ta žena s kojim ćeš ono da kažeš za ostalo? Pa daj Bože, ja sam sa svakom rekao dočekaću, jer mi ne treba. Ja kad se zaljubim, pa volim, pa pravim decu, ona je treća po redu koju pravim decu, jer ovih 3000 ni ne računam. One su bile samo trening. Skromni Kristina. Samo trening. Vežbao si za ovo sada. Pripreme, pripreme, visinske pripreme. Da. Što misliš ti? Da li je Kristijan tvoj partner? Kako da ne mislim, ne bih sigurno, ne bismo došli do ovde sigurno. Ne bih uopšte rizikovala čak ni unutra sve, pošto sam ja stvarno bila ubeđena da mene napolju nikud neće sačekati. Da su me odrekli, znači da nisam mislila to, sigurno ne bi bilo. Šta su rekli tvoji? Moji, pa ništa, moji su oduševljeni. Više vole njega, brane ga, jao, taj čovjek treba se spase. Kaže, čemu i tata, njega samo tašta može da spase, da dođe u Beograd tu da ga, kao sad ga maltretiram, ja sam trudna. Čekaj, si sanjala kad si bila klinka, je to sigurno si čula za njega, znala si kako izgleda, ko je, šta je? Princa, da li si mogla da pomisliš nekad u životu? Ne, ja sam mu to rekla. Znači, ja sam ti jedina žena koja te nije pratila, proganjala i ima šta o tebi. Znači, uopšte, ja sam znala napomet, pošto ja znam da... Ali je najgora po temperamentu. Bije, grebe, svađa se i zbog čaše može da nastane skandal. Gotovo, nikad više ni ja, ni ona. I onda ode dole do ideja, ja odem do parkinga i kao, o, gde si ti, cici, kod je ništa. Ali vi ne znate kako je kada je Kristijan, nažalost, napustio zadrugu, kada je on ušao u zadrugu i kaže, došla sam samo da dam Kristini trepavice i da je kažem da je voli, došlo obezbeđenje iz Veloga. To je bilo filmsko. Šta bre? Pa kada je on bio diskvalifikovan, on je iskopao rupu. Pa ti ništa ne znaš, bre. Ispod ograda. Ispod ograda je ušao u zadrugu, donao Kristini trepavice. Ujela me neka zmija, neki pauk ovde me ujo, gnojilo mi jedno 7-8 dana. Nisam mogao koleno da pomaknem. Šunio sam se čovek iz obezbeđenja u Pinku. Brate, ide ovako, ja kažem, ide na mene. Dođe do žbunja. Pazi, žbunje, evo, bukvalno koliki sam i ja. Ja ga ovako gledam kroz žbunje. Stoji i sad kaže, ej, šta ja bi rekao? On bi se prepo preskočem, ogledu i odem. Šta bi on znao, pazi, kretenu, ma serem u žbunju. I on dođe do mene ovako, prođe ja oko žbunja. On oko žbunja, ja oko žbunja. I preskočem gde su papagaje u Rajskom vrtu. Uskočim unutra, šunio sam se po blatu oko. Kad sam izašla. Kad je ušao onda ono, bre, kad se došlo se javi. Kristijan, nešto si hteo da... A, ja mogu da kažem samo da najavim reklame, pa posle ćemo da pričamo. Posle. Okej. Mora da se uzme Kićanović. Evo, dok se treba reklame, bukvalo, znači... Kristijan je pričao da je sve i svašta. Bukvalo, njemu treba 5 sati lagano emisije. Znači, onda dođe s nama u 7 do 12. Pa da. I još posle nastaje kod panike. Ide kuva, ide priča, ide se javlja gledocima. Da, doći ću sam, spremit ću vam najbolju pasku. E, sme, hoće dođi da napraviš klop? Hoću, sa crvenim sosom. Ne moraš u 7, dođu pola 9. Klop. Ekspert sam za pastu sa crvenim sosom. Vaš život... E, čekaj, molite, ono kad ste pogodili u špaget, šta je to bilo, bro? E, pazi, ljudi napravili sprdnju, a ja objašavam. Jedem špagete...
I kao imam neke te, kao tjelohranitelje opasne s pištoljima. Jedan stoji tu za šankom preko puta mene, prvi prsten, drugi prsten tamo kod šanka na izlazu. I ulazi zemljak, sasvim normalno, tada smo bili šminkeri. Magnuma i kaže meni, sad izigrava Ljubu Zemunac, vrati kokot nazad, ba, ba. A ja stojim ovako, špagete, zamisli, u ovom položaju me nalazi. Čovjek prilazi, ja očekujem reakciju, ova dva moja majmuna. Međutim, oni ono kao, jao. I on ovako, ja sam samo ovo uradio. Zatvori oči, rekao, gotovo u glavu, u grudi, očekujem taj bol od metka. To je dum dum metak, 38 specijal čovječ. Ba, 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 pet komada kida ispod viduške, ono, na sloj, onaj vuta onih špageta, kroz to prskaju me one špagete, ja mislim pogođen sam. Otkine mi parče, imao sam dugu kosu, pramenu od kose mi otkine. To je cigla bila, ona kao, tada se radili one kao kameni cigla. To je unutra se zalepilo ko žvaka, prska onaj kamen, sve mi jaknula, mate mi iseko pozadi. Ubi mi špaget i kosu i... A mene promen... I dečko ladno napolje, ovaj šifra pisoar, a onaj tamo preko šanka skočio šifra, i diše na slamčicu. A kad čekaj, kad je to si... Ja izvadim, brate, zna se, op, i on ovako ide u zizlog, dam uzvratno i šifra je bilo nešto kao Gavrić kad je roko na Arkana, pogodi ga jedan u rame, ostane DNK. Da li su tog čovjeka naše, da li nisu, da li je umro, da li nije. Koliko si ti puta ranio? Samo dva puta. I koje osjećaje? Ovdje me u kost i u nogu bolelo, ovdje mi je prošao u kočni i ovdje mi je pogođeno, ovdje mi je ušao metak, ovdje izašao, ovdje imam dan danas. Ovaj, čekaj, 7, mi su stvarno metak. A ovdje mi je devetka prošla. Čekaj, prošla. Ovdje ti je ostao? Evo ti, ovdje mi, a evo ti. Vidiš, rotiraj ga. Viš, viš, moguće. Da, razumijem. I rekli su mi da ga ne vadim, a jedna stara žena mi je rekla, neće te metak kad imaš metak u sebi. Neće ti više metak. Kakav je osjećaj, jel? Pa ne, kad ti prođe kroz meso, ovaj što mi je prošao kroz meso i ovaj što je ostao u mesu, a nije pogodio kosku ništa, vrelina onako... To je priča, da, rekao ste vrelo baš... Baš onako vrelo. A kroz kost, vidite Boga, znači toliko... Brat, ja ovako ti udari u čvrgu neku... Mene je ovdje doveo Legija u Dragiše Mišović, imao sam replay Dux. I ja i on se uvek zajebavamo, ono, podjebavamo. I kaže, grizi Duks, ja sam uzor replayo, Roze bio neki, kod Milije Babovića sam kupio u Čumićevom sokačetu, tad je bio jedini original replay. I stavim ga u usta, onako nagomilam. Ja sam ljudi pregrizo, meni su obrezivali ranu, jer nisu imali tetanus. Moma Jakovljević, čuveni naš hirurg, mi je radio, sada zamenik direktora Dragiša Mišovića, moj veliki prijatelj, i on mi je tu ranu, kaže, mora da ti obrezujem, nemamo tetanu. A ja kod sebe 180.000 maraka nemam za tetanu, su 10 maraka. Nema ga da ga kupiš. VMA smo prošli. Sve urgentne centre, ambulante, privatne, ne. 94. godina je to bila i nisi mogu da nađeš redko kad. I tako ti kažem, kada pogodi u kosku metak peče, kada prođe kroz meso, to vam nikakav osjećaj nije. Gori je nož, verujte mi. Nož gori? Kako nije? Ja uvek imam neki nožić kod sebe zbog takvih prilika, jer kad iščakijate lepo, krećo hađija... Kristijane, često komentarišu da sada u Zadruzi ne postoji alfa muškarac. Kako komentarišeš? I stalno te spomenju kao da je Kristijana, ona bi mogla... Da si ti tamo, svi bit ću znaju, uglavnom to govori. Svi znaju da sam ja tamo, promenilo bi se puno toga, jer prvo, car ne bi mogao da dominira na četiri jadnice koje su mu dale za pravo da dominira, na taj način. Oni resto, kvazi, muškarci tamo, ne umeju da ustane i kaže, slušaj bre, laku karača, guzi ženu
čoveka koji stoji pored rođene žene sa burmu. Skini joj burmu. Kaže, ti nisi za mene, ti si za hoklicu. Pa ako si ti svog rođenog muža na oči miliona i tu pred njim prevarila, pa šta ćeš meni? Čemu ti meni služiš? Kakva ljubav? Kakva je to ljubav? Da. Ja guzim ženu koja je udata pred njenim venčanim mužem. Jel po pravilu bi sad trebalo da je ona volela Dejana kad se s ovim spanđala? On, znači, ili ga nije volela, ona ga ili... nikad nije volela ako je mogla ovo da uradi. Pa to ti kaže. Nemojte, ljudi. To je uvek ranije. Ja sam voleo Ivanu i da mi je rekla, ja bi se sklonio od nje. Jer ispoštovo bi barem to, alo, majmun, imaš ćerku, ženu, jebeti se, voliti se, vezujeti se, izađi, reci mi, raziđemo se i ovo. Ja shvatam Ivanu što je ljuta na mene. Da. I ja sam pogrešio, ja sam amoralan. A kamo li ovo, zamisli sad Ivana tamo na kraju, ko sećete se Sloba, Luna i Kija. Kija plače na čošku, on žvalavi onu tamo po krevetu, je razblače ko žvakaću gumu. Pa gdje su to brakovi, gdje su to normalni ljudi, svo troje su ludaci. I ova što gleda i pati i ovo dvoje što se guze tamo po krevetu. Pa nemojte, ljudi, ja shvatam i reality i sve, ja iskinem gaće, obučem se u ženu i pravim majmun od sebe. Da. Ali to neko sutra da nam upotrebi, evo sad stavljaju kao moju sliku, kao Kristijan žena. Pa dođi da ti izvadim kalabaster tetovirani, pa da ti pokažem kolika sam žena. Ja, često ti šalju te poruke da vide, mislim. Pa da, ali... A to muškarci ili žene? Pa, ja sam za to oblačenje u žene dobio 300.000 evra. Debu. Oni neka šalju. Oni neka šalju. Aha, da. Moja plata je bilo ko Messi. 1000 dnevno. A oni 1000 dnevno da kopaju dijamante u Johannesburgu ne mogu da iskopaju 1000 dnevno. Pa nema, zajebavaš. Ko je sam najveći alfa u Zadruzi Petra? Sada? Muškaraca, da. Pa, po meni je najveći alfa Đedović. Pa ja ne znam, da kažem kako ne znam. Pa zaista, među ovim ljudima, ja ne znam. Dobro, dobar je, pun poštovanja je ovaj mali Stefan Karić. E, ali si video sad što se dešava? E, ja sam čuo da je on, kao i ja sa njom, da je popravio česmu iza u šteku i da mu je trebalo samo vlažne maramice, ali imamo kućinu da postavi oko cevi, da to veže, razumeš li? Ali dobro, Zonjička je ono... jahačica Rodea, ona voli da ovaj... To je neodoljivo, znate, dođete u situaciju i on je trebao da zna gde ulazi, on je veliki šmeker tamo, a film, kulturan... A to nije potvrđeno, što se desi? Pa nije potvrđeno ni za tebe, ni mene. Pa je me pitala Dušica šta ste radili tamo? A ja kažem, našli smo novo kupatelo pa se kupamo. Pa kome ta priča prođe? Tapalica je radila. Šta je radilo? Šta ja imam sa ženskom lakog morala da tražim iza zidova? Stani tu. Ko je lakog morala? Ma, pa ova. Kaže, pa pričaju ovo, za ovu. Da je kao lakog morala da brzo uđu u vezu tu intimu sa ljudima. I pre kao to bilo po realitim. Ja ne znam, devojko, neću grešan dušu. Ali, brate, izgleda da je samo ono... znači, primarno da je hoklica. I tu nema šta. Ajde, zavrni Gedoru, tu malo pušta, malo vamo potegni, povuci. I eto, desilo se da se koriste vlažne maramice iza u šteku. Sad možda... Sad vlažne maramice me je otišla u toalet, koliko sam je vidio. To sam ja čuo. I sada... Da nije možda ono namjerno to kao maramice. Ja sam vidio da je pogledalo kameru. A... Oni stan, pazi, 99%... Ali je nemoguće da se ne vidi ulazak u štek. Naš ulazak u štek se vidi. Da. Gde su ti snimci? Mi smo šmugnuli kao dva pacova. Ne, to iza, ali ova... Kopo sam zid. Mi, evo, mi smo bili u Zadruzi, nismo znali da... 20 dana sam kopo zid, neca zaspo na fotelji, samo sam nesto ispod šanka, on očekuje da mu dam Zdenku. Nema ja, taslačem tamo iza... Da ja završim svoj posao, pa doći ću ja kasnije. Zamisli. Mi moramo, evo, Kristijan i Kristina su ovde sa nama, mi ovako možemo do sutra, moramo da idemo na jedan pregled noći, da vidimo šta se izdešavalo, pa da to malo prokomentarišam. Ajde.
sata, 54 minuta. Tužno. Šta ću mi tužno? Mate. A ne, bit će sad tužno. Samo kontaj 30 dana da viš svoje dijete, da uživaš. Kontam ja to, ali isto tako kontam i za tebe da te volim. Da mi je teško kad tako moraš. Shvati mene, ženo, upropasti mi ovdje bitisanje, upropasti mi imidž i uprasti iz tvojeg ludila, iz tvojih bubica u glavi, koji nema nikakvog povoda, ni smisla, ni razloga. To je najveća šteta, to da se čovjek ubije. Razumi mene, ja sam ogorčen, druže, od svega. Zumi me, druža, sam kiva na sve. Na samog sebe, prvenstveno, onda na sve ostalo. No nije mi to trebalo, razumiješ? Ja sam jučer pio od muke. Muke ovog cijelog realitija, tam... To gušenje, to žuljanje u dubini duše. Druže, daj mi ventil da prodišem, daj mi da pobignem u mater, da se osjećam dobro. I to ono stiskanje, kao u kavezu, to prvi put, ono, daj da proplešem sa tom Brazilkom, šta su odakle su iz p***atene, daj malo, daj da više sa udice, sa lanca, da odem u p***. Mačku, druže, kad gušiš, mački dopiziš za 2 sata, životinj dopiziš da nešto vjeti. Možeš biti svjesen svega, tu smo 24 sata, tu smo. Joj, ja sam toliko idealan druže, partner, da to nema nigdje, da Bog da su svi ko ja, ova zemlja bi bila brutalna. Da su svi ko ja u tim ljubavnim odnosima. Cool, mogu te voljeti, mogu te savjetovati, možemo pričati, možemo se sprdati, možemo se voljeti, možemo sve. Ali onako znam kad je šta, znam po nekom koliko toliko protokolu, šta je zdravo, šta je dobro, šta je nametljivo, šta treba, šta ne treba. Gušenje, kontroliranje, uhođenje, ne znam ti ja, to ništa ne treba, vi je duže. To ide jače od mene, rekao bi neću, svijest će mi reći da neću. A makar ja to željeo, neću. Neću ti ja više prilaziti od ti meni da pričaš. Svatim da, znaš, samo je to kao vidi, ti mene ne voliš, ti mene ne prilaziti. Niti ću pričati s tobom, niti ću ti se obraćati, niti bilo šta. Ne tražim sada da ništa, ali ono, druže, ne mogu, ja ne mogu da vjerujem, sjedim tu, svaki put gledaš u mene. No, to ne je normalno, druže. Reci ti je normalno, aj Boga. Je to normalno? Kad se ja dođem na garnituri, gde si ti gledao? Gdje? Pa evo ja tebe. Gledam voditelja, gledam u staklo, gledam ne znam te nija gdje. Gledam ono kog priča, ko vodi temu. Lepo ja kažem. Nisi ti u ponedjeljak tražio da budeš u izolaciji da bi video kakav će nam odnos biti napolju, možda. Ne, ne, bi tražio da se skloniš. Šta si video? Pa evo ne znam, zato što opet si došla jučer, opet ne znam na čemu. Pa dobro, došla sam jučer i nije bilo dobro. Okej, nije mi bilo dobro, evo ne znam još, evo. Nisam mogao ništa ni da vidim. Moram barem da spojim 4 dana da mogu nešto da vidim. Ne mogu u pola dana nešto, ne znam ti ni ja, tam ti vam. Došao sam od svega, malo da budem za sebe. Pa tako kažeš, nemoj meni te laž, to da mi pričaš te lažu. Hoću sve da vidim. Hoću i da se odmorim sam za sebe. Da imam malo mira. Ja ti kažem, svakom čovjeku je potrebno malo da budem sam. Ja ovdje nikad nisam sam. Pa nisi ni tamo sam. No, jesam ja tamo, ne pričam generalno. Ona se izvali se na svoju stranu, spava, ja sam za sebe. Hoću da budem sam. Ja smatram da sam sam. 4 sata, 5 minuta. Samo se na ženama i na slabijama pokazuješ, samo na njima pokazuješ silu. Mada jače Tara udara od tebe. Što ne dođeš onako kao Gruji, što ne dođeš tako Caru ili Mensuru? Zato što mi niko od njih nije nikada, pritom nisam imao nikakav konflikt sa Carom, sa Mensurom sam imao konflikte. I imao si kad je Car pogodio Dinu u glavu, ti si bio u WC-u, ozbiljno se svađali, nisi stao na Dinovu stranu. Kako?
I car je također na žurci jednom, ono kad je DJ Nebu zvao, tu je došao i tebi i rekao, nemoj sve da vas podavim kao mačić. Meni nikad, isto nisi tako meni nemo. Nikad nije rekao, nikad mi se niko nije unuo u facu ovde i nije mi rekao jebem ti mater, kao što mi je Gruja rekao. Evo, nek se desi, nek se desi takva situacija, pa ćemo vidimo kako ću ja da reagujem. Da. Car je dosta puta umeo da provuče tebe u koš sa Dinom i to vi, citirat ću pederaši, bla bla, jeste. Tako igrate i jeste 100 puta. I jednom si mu tu i došli i rekao, brate, meni, o meni pričaš. Ono kao da ste se vi pravili da niste čuli da on zove neko. Da, to je bilo ovde na vratima. Ali znam svega, tako to je bilo ovde na vratima kad je on rekao, daj, ajde, ko tebe spominje, uopće ne pričamo o tebi. Ja došao, pitao ga, on kaže, ne pričamo o tebi. Šta je problem? Niko mi se nije uneo kao juče Gruje u facu i rekao, jebem ti mater. Ja to nisam mogu da iskuliram, pritom, voleo bih da jesam. Pritom, ja mislim da je Gruje slab momak, da je nešto... Gruje da više tebi Dina nazivaju pederima kad je uopšte poznato da ste biseksualci. Da, da, i to pritom, da. Tako da, i evo, lepo kažu da Tara jače udara od mene, tako da ovo što si ti rekla da je bila šamarčina, nije, stvarno sam ga samo dohvatio. On je u toj situaciji zapretio jednoj ženskoj osobi, je li tako? Ko? E, viš koji je to sad šupo? Si rekao, nemoj da vam... A vidiš, nemoj da ti opet jebe mater. Figurativno. Pa šta radiš sad, ne razumem. Evo ja tebi, onda isto jebe mater. Dobro. Evo sad ću sad čompa. Ja isto evo sad ću ispadnem piču. Ja sam isto jučer rekao tebi. Na ovo tvoje, ja sam rekao, e onda i ja tebi jebe mater. Napolju ću opet da ti kažem da ti nemoj da ti jebe mater. Važi. Pa mi opet reci to. Opet ću ti kažem. Hoćeš, hoćeš. 4 sata, 30 minuta. Ili ti prođe nekad dete kroz glavu? A naravno, Ivana, da mi prođe, nije to. A nedelo je tako, iskreno? Da, nedelo je tako, zato što ja ne spominjem. Ja nju ne spominjem jer me iskreno sramota da ja spominjem ovde. Ne, ne, ma da, kad su postupci moji loši sa Markom u pitanju. Kad imam onakve izlive, kada ga napadam, kada ga ispitujem, kada sam onako pozitivna ispadak. U tim nekim situacijama ne, ali teka, kada me ponese bes, ja ne pomislim ni na samu sebe. Mislim da bi kroz staklo mogla ovde da proletim u tom trenutku. Ja sam... Ja, kada sam trazvena, mirna, ja sam i tekako svesna i naravno da posle toga se pokajem samim tim zato što je i on nečije dete i samim tim što ja imam dete i smatram da je to jako ružno s moje strane, ali u tim trenucima kad se to dešava ne pomislim. Kažem opet, ja u tim trenucima kad se to desi, ja bih najradije sama... Toliko nemam svest nad sobom, niti imam kontrolu. Ne, nego nemam kontrolu da kao da je digla normalna. Ruke od sebe, što je toliko tužno jer da. Ti tako mlad. Ne znam šta bih rekla, iskreno. Muka mi je više od svega mi je muka više ne muka. Viktor, ajde smiri se. Upravo sad kad si svesna, ne smeš to da radiš. Upravo to kontroliši. Moraš se suočiti da ne bi radila te stvari više. Suoči se, ne radi to. Upravo su ti zato to i postavili pitanje. Ti kad god se suočiš sa sobom, ti ne možeš da se kontrolišeš, jebote. I ovo su reakcije, Viktorija, koje da. Ne sreš. Ovo ome ti priča. Smiri se, jebote. I ne radi stvari koje loše utiču na tebe. Ne, imaš još 30 dana, jebote. Imala si 5 meseca, sad imaš 30 dana. Jeste zajedno kad se suočiš sa svojim postupcima, ali jebi ga. Viktorija, čemu ovakve reakcije? Ureduje i da se isplaća i sve, nemoj... Nema nikakve ne potrebe. Ako si svesna svega... Kad ne možeš, ne radiš te stvari. Ona neće da čuje to. Žurimo emisiju nazad i danas sve rešavamo. E, ja bih volao da su gledalci imali priliku da vide šta smo mi radili od reklama, ali vidjet ćete na društvenim mrežama nekih od nas, možda i kod svih. Kristijan smo igrali, a ja sam šinao pre toga, ne mogu glavu da pomerim. Ali mi je dao Kristijan recept. Kako beše? Idemo, diklofenak duo ili Rapten K, B kompleks uzmeš i bensendin ili bromazepam u injekciji, rokneš, to je takav, takozvana blokada ili koktel za ustegnuće nerava
I ovaj, rokni se dva put večeras, legneš lepo, utopli se i ujutru si otkravljen. Kristijane, ovdje bi se upostavio već pitanje, da. Pitanja neka i između ostalog za neku Ajkulu. Kaže, šta se desilo sa Kristijanom i Ajkulom? To je bilo pitanje ovaj, da isključiš. Ajkula? Čekaj, ima... Pazi, moja životna iskustva, škole, šta sam prošao, gdje sam, ja sam 130 zemalja prošao. I sad ne možete ljudima da objasnite. Da sam vidio čoveka od 2 metra 13 koji ima prstenove na vratu, a vrat mu je 60 cm. Ja ne znam kako je to moguće. Ja sam to vidio. I kaže, o, braća Grim, Kristijan laže ovo ono. Još potpomognuti nekim novinarčićima, naprave famu oko toga. Čoveče, ja to što sam uradio i video, ja vama pričam. Vjerovali li vi ili ne, ja sam to doživio. Bio sam akter, bio sam svedok, gledao sam, vidio sam kako god. Nisam ja gledao na YouTube-u, pa da raspravljamo da li je to moguće ili nemoguće. Receptori za sve živo u Ajkuli su u nosu. Kad je sita, ona ispituje, ali nije agresivna, nije toliko napadna. Ja sam bio u nacionalnom parku, znači odvojen deo mora kao ogroman basen, ne bazen. Znači, to su ogradili i tu su divlje životinje. I sada u okeanu, znači u Australiji i u ovome, na Tajlandu, bio sam u tom nacionalnom parku kao. I onda platite kartu, foke džongliraju, delfini skaču kroz vatrene krugove kao u cirkusu, samo na vodi. I kaže ovaj, nemoj da se plašiš, bele ajkule, 3-4 su bile ono. Kaže, one kad su site ponašaju se tako, kako spavaju, kako su pozdravljive evoluciji. Sad ti učiš, edukuj se. Ja kažem, ja se ne plašim da skočem. Čak mislim da bi se ono nekako borio sada. S nekim nožem, s nekim karpunom, da li bi imao šanse. Sad ono objašnjava, kad je jedna ranjena, svi bi krenuli na nju, oni idu snažno iz izvora krvi i tako dalje. Ali kaže, ima jedno što ne znaju ljudi, dešavalo se mnogo puta. Kad je udariš u nos, ili je samo dodirnuo. To znam, u nos beži, okrene se od... Ona je poremetio se ceo sklop mentalni. To ja znam, istome, gledao sam brije, da. I ovaj, i ja sam to negde naučio. I sad kažem, kad bi došao u smrtnu priliku, da biram između života i smrti, ako bi imao prilike u tom adrenalinu, u tom ludilu, u tom napadu, da je ugrizem za vrh nosa ili da je uštinem ili da je tu probodem nekim kamenom, nožem, bilo čime, uvek bi razmišljao da Ajkulu tu napadne. Ide na mene ovako i sada one, ne možete da verujete, vi možete da ih milujete, da ih vučete za re... One su tu i ne pitome, već su navikle, izdresirane. Imamo još 30 sekundi, mi hoćemo da ti još jednom čestimo u ime cele red televizije i naše... Da smo znali, pripremili bilo nešto, da. Da smo znali da smo neki poklon, nešto smo da smo sve to... A nema, ne. Pa ostavit ću vam adresu. Napravili smo vam tortu, brate, prema što ste došli, mi smo ovdje od 7. Ali svakako ćete biti opet naši gosti. Nismo stigli, Kristijane, da pričamo sa vama toliko o zadrugarima, tako se nadamo da ćete sledeći ili one tamo nedelje biti. Ma dobro, mi pratimo, ja sam provuku sa Dalilom i Carom i sa svima. Da, svakako. Eto. Ali moraš dođeš da praviš tu pastu. Zadruga nikad nije ista kao kad je Kristijan u njoj. To je činjenica i po svim rejtizima i sve. A nadam se da će ovaj... da će biti neka druga prilika, pa kao voditelj ili kao učesnik, pa ćemo se vratiti tamo da ih malo zabavljamo. Ništa, ljudi, hvala vam puno što ste bili naši gosti i što smo ovako lepo proveli vreme i pričali o svemu i svačemu. Au, kako sam sušio. Ljudi, eto, sa nama su bili Kristijan Golubović i Kristina Spalević, nadamo se od skoro Kristina Golubović. Nadam se da ste uživali sutra, isto vreme, isto mesto, punih 5 sati. Ljubimo vas u Slepočnicu.